Nikad nisam imao ono što sam želeo, čak ni deo sna. Tuđu sreću gledao, tuđe žene voleo. Gde je tome kraj? Ej, Bože moj, čuješ li? Pre nego što dođem ti, zadnju mi želju ispuni da mi Ferrari crveni jedan put vijudavi, da jednom sreću pružim sebi. Daj mi Ferrari crveni, bit će moj konjić drveni i stižem, Bože, pravo tebi. Heroj nisam postao, nikad hrabar ispao, čak ni jedan dan. Nikad prvi stigao. Nikada. Ikada. Iako nikada. Iako sam pričao. Ko ću slavan kraj? Ej, Bože, ej, Bože, moj, čuješ li? Čuješ li? Čuda što... velikoga, kad se šćaš, zadnju mi želju ispuni. Daj mi Ferrari crveni i jedan što... put vijugavi da jednom sreću pružim. Pre nego što dođem ti. Sebi. Aplauz. Repetori. Repetori buka. Srećna nova. Srećna. Koleginice. Svako dobro. 2050. i 4. januar. Kako smo ušli u ovu... Pogledaj ovog švrću, kamera 9. Ako može. Pogledajmo ovu pudlicu. To više nije pudlica. To je pit bull. Prosto se ta pudlica preobratila u neku drugu divlju kucu. I kad smo već kod toga, ja, Bože, šta ću s ovim? Ajmo da se pohvalimo na samom početku, pre nego što krenemo sa gostima. Preponosni smo. Dobili smo zaista jedno značajno priznanje. Mi smo toliko uzbuđeni i ponosni. Hvala Srbijo, hvala Balkanu. Balkanu, hvala dijaspori. Primili smo Zlatni orah za najgledaniji show na Balkanu. Molim vas, zabeležite ovo. Hvala, zaista. Hvala vam. Najgledaniji smo. Kako se zove? Zlatni kurem? Zlatni orah. Orah, da, vučan orah. Znamo da smo mnogima prst u oku. Ja, nema veze. Zbog ove nagrade, ali... Jel, tvrd orah, voćka, čudnovata. Tako je. Prva emisija u 2000. A šta mi je upadaš u reč? Fora mi je kad si ti ukazio da ja pričam. To mi je tako simpatično. Vreme je da najavimo i našeg prvog gosta. Nećete verovati, po prvi put je na našoj televiziji. A s obzirom da su naši fanovi, odnosno da najviše fanovi imamo u Kini, nećete verovati, tamo se najviše gledamo, mi smo došli do jednog snimka. Kineskinja peva pesmu našeg prvog gosta. Budite ljubazni i pustite nam najavu. Malo li je? Kako smo internacionalni? Rekao si svidela mi se, jer je posebna. A to je za mene davno zabranjena priča. Goran OK Band. Band. Ovaj put bez benda. Bez benda, ali on jedan OK momak. I dobro potpuno... večer. Dobro večer. Dobro večer, Gorane. I potpuno ime tvog benda
prati tvoju priču, ti si stvarno jedan okej momak. Hvala ti puno. Da? Prvo moram kažem da ste me ozbiljno dirnuli sa ovom damom koja je pela u pesmu. Pogotovo što mi je ova pesma jedna od dražih koju sam napisao. I ova dama nosi neku ozbiljnu emociju i baš sam onako dirnut, hvala vam puno. Hvala tebi što si naš gost. Velika mi je čast. Da, da, zaista hvala. I ja sam se onako baš uzdrmala, pa predstavi drugu gošću dok se ja sredim. A znaš kako ćemo da predstavimo našu drugu gošću? Kao dobro glasa ptica, oko ruke brojanica, jednostavno obećanje. Da li se za mene moliš? Da li se za mene moliš? Molim. Svako jutro pred spavanje, milo moje, pred spavanje. Mi malo volimo da izmešamo. Jelena Popović, Jelena. Jelena. Ljubav, vera, nada. Tako je. Mi smo počeli ovako, znači novu godinu počinjemo, baš u skladu šta želimo našim gledaocima. Goran OK Band, da vam nova godina bude OK, cela 2015. I tu u skladu sa, pa zaista, i da imate ljubav, veru i nadu. I to bi bilo to. Divno. Tako da to bi bila emisija. Hvala što ste bili naši. Crvena boja, da, da? Radost. Nek vuče na Gorane, radost. Gorane, ja ću te odmah zamoliti. Jedna novinarka, tačnije nije jedna novinarka, Milena Miletić, novinarka Informera, i autorka jedne emisije, obožava tebe, ali nije mogla da dođe ovde, preko vremeni radi sve ostalo. Ja sam kupio ovaj CD od svojih 10.000 evra, pa bih te ja zamolio, evo, uživo. Nema šta je 300 nema, evra za tebe? Nema prevare. Šta je, da. Znači, za Milenu jedna posveta ovde od Gorana, ona će da bude presveta. Jer zaista je njihov CD košta 300 evra, to je taj specijalni CD, je li tako? Kako ne? I vredi. I vredi. Evo, Milena i se produžio. S potpisom je 450. Ali... Da, možda vuče na 500. Zato što sam kod vas u misli 400. Evo, kamera da zabeleži. Hvala ti, Goranče. Nema laži, nema prevare. E, Milane. E, kad smo već kod ovoga. Imamo neko uključenje, live sve. Jeste, ja sam vam pripremio jedno iznenađenje. A posebno tebi, draga koleginice. Nova godina je, moram da te malo iznenadim. Dobroveče. Dobroveče. Jaoj, pa ko je, ko se to nama javio? Pa jedan Lala iz Novog Sada, znako blizana se da pozdravim moju Zoranu drugaricu. Jupi! Otvorio sezonu. Da pozdravim i tebe, cenjeni kolega koji pravi skandale. I da ne bude kole teši mi OK Benda, da pozdravim Gorana i vašu gošću, a umeđu vremenu naći ću mu zamenu, jel tako? Da ostanete tako dobar tim i da budete super kao što ste bili. Da kaže Zorana, sad su mi javili astrolozi iz Čižu dobre planete za blizance. Vidi, ako nestognu, jednom reću, sahrana je u to moja. Tako da hvala što baš Čižu. Slušaj, ja sam ove sude da mraza došao da ti kao glasnik kažem dobre vesti. Hvala ti. Kod mene već deda mraz nešto ranije stigao. Hvala ti puno i nek ti je deda preneo te vesti. Imamo divne goste i samo da znaš, jako je lepo što si dao pečat našoj prvoj emisiji. I čak ćemo vidjeti jedan insert. Jel, apsolutno moj. Apsolutno tvoj sam broj. Apsolutno. Ja sam tvoj, da. Divno, blizan. Nastavite tako, ja vam želim onako da se, pošto već putem YouTube-a i ostalih nekih alternativnih mreža, Facebooka, Twittera, vi se gledate, slušate, komentarišite, nastavite tako, jer pošto ja slavim 18. godinu prve dve godine uvek najteže. Posle svaka godina ide, jel, kako bih rekao, kao podmazano. Ja to znam sa mojih 18 godina već. Znaš kako, Aleksandra, da li ćeš ti kao blizanac da kada mi budemo slavili tih 18 godina, da nas posetiš u gerontološkom centru? Prvo, da ti kažem, ti znaš da postoji na tvoja pesma, ne dam ti da ostariš. Da, koja, da. Ti znaš da pa mi, kao Zdravko Čolić, blizanci, da mi ne možemo da ostarimo. Nema tu stara. Gledajući ga u areni, ja sam ukapirao da blizanac ne može da ostari. Ne može, bravo. Ako je Čolić naša zvezda vodilja Zorana, mi ne možemo da ostarimo, jedino da nas to Škundrić na tom putu ne minira starenje. Hvala vam što ste bili sa nama. Aleksandre, a u to ime ćemo pogledati kako ste se vi veselili sa nama u
prošloj, je li tako, godine. Prošle godine, verovali ili ne, da vreme leti. Prošle godine je bilo sjajno. Pa i želimo ti sve najbolje, Aleksandar, ne 18. Želim vam, kako bih vam rekao, u tog show, u programu Trajnost, želim vam dobre goste kao sto. Imate i sada i ostanete brend kako ste počeli. Kako ćete da naplatite, šta ćete da radite, to je već viša sila u Srbiji, to neću da vam pričam. To ne, nemoj da nam pričaš, dosta ćeš nas rastužiti, a mi ne bih da... Ne bih da plačemo. Ne bih da plačemo, ne bih sad na groblje da idemo. Ali znači... obavezno pozdravite mi tu i vašu gošću, tu sa čudim, imate divnu damu i naravno čoveka koji peva Kraljevu i onu čuvenu pesmu. Želim i njih na sceni što više, jer pop muzike nam treba da nam ne da da ostarimo. Ali tako, Zorana? Bravo, bravo, bravo. Ljubi, tebe tvoj blizrasti očekuju uskoro Deda Mraza. Jednog sam iz Novog Sada. Ti znaš da Deda Mraz i Nova godina pre stiže u Novom Sadu nego u Beogradu. Ne znam. Iz tih autonomaških razloga, stoga očekuj da Deda kuca i na tvoja vrata uskoro, ali izgledom Zdravka Čolića i Mirzinog Jata i kaže apsolutno moji si broj, jel tako? Da. Šta će ti doneti u paketiću, ti si već poželela, ja to znam, ali ne smijem javno da kažem. Tako je, mudro zboriš, nada zve kao svaki blizanac, zar ne? Hvala ti zaista. Hvala i želimo ti svaku. Aleksandre, pa se... Hvala i vama na pozivu i što ste ne se setili i nadam se vidimo se, jel? Tu ima dobar pasulj, se jede u okolini Sky televizije. Vrlo rado ću prihvatiti poziv da dođem na muzikali. Neko nam se meša u vezi, ne, Aleksandre. Ne, ali ne, setili. Mi tebe ne možemo da zaboravimo. Jesi čuo ovo? Čuo sam. E, toliko iz mog studija. Hvala puno, još jedan. Toliko iz vašeg studija, hvala vam puno i uživajte. Hvala, e, hvala ti. Hvala. Zna, jel mi stalno, znaš, Gorana i Jelena, važimo za neku nenormalnu varijantu, a on mene uvek u stvari obraduje. Tako da pa ajde, dok se smiriš i dok obrišeš te suze, da pogledamo kako se Aleksandar veselio u onoj tamo novogodišnjoj emisiji. Pogledajmo, tako je. Ajmo. Samo ti si genijalan tvoj, apsolutno tvoj, život je moj. Za šeficu kabineta, permanentno tvoj, permanentno tvoj. Samo mi smo taj, samo mi smo taj, apsolutno tvoj, život je moj. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj. Genijalan, mi smo svoj, mi smo tvoj, permanentno bišu tvoj, bićeš moj, apsolutno moj si broj, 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 apsolutno ja sam tvoj, ma ti si samo tvoj, permanentan, mi smo svoj, permanentan, permanentno bišu tvoj, idemo dalje, ajmo se! Vraćamo se u studio. Već smo se vratili. Već smo se vratili. Da. Pa nema to, čas posla. Ja znam da si ti spremila nešto za Gorana, a ja ću samo napraviti jedan mali uvod. Nećeš verovati mali uvod. Moram ti priznati da sam mi prilično otežao kada je priprema za tebe u pitanju, zato što kad ode na Google ne postoje nikakvi skandali, ništa zašto bi se ja uvatio, zato što je Zorana zadužena za ta neka slatka pitanja, a ja ipak volim da od gostima malo iščeprkam to nešto što je intrigantno jer ne čini tvoj život samo muzika, jel tako, i pesma. I onda, jer nikad nisam razmišljao da karijeru gradiš ovaj skandalima, možda bi ti bolje bilo da si na skandalima gradio karijeru. Ili misliš da je to pravi put koji ja moram da ti priznam da postoji bend, ja sam odrastao uz potpuno drugu vrstu muzike od one od koje živim. I užasno sam zavidao bendu Kiss. Što su ozbiljno svirali po svetu, bili ozbiljno popularni, a retko ko je znao kako su izgledali. Bravo. Ja nikad nisam snimao ploče, snimao pesme da bi ljudi mene vukli za rukav na ulici. Muzika je jednostavno bila neki sled okolnosti. Od 7. godine života sam krenuo u muzičku školu i bilo je potpuno normalno da se bavim muzikom. Ja sam inače violinista, ali nekako sebe nisam video u ozbiljnoj muzici već kad je krenulo to neko teenage doba, onda me privukla rock muzika. I uvek sam se nešto sklanjao, uvek mi je smetalo to nešto što svi, što dođe poštar, pa kao jao, pa ne znam, pa dođeš, sipaš gorivo. Mislim, to prija, ali zna nekad i da smori. U 99% slučajeva to je fantastično, ali taj jedan posao magaraca koje srećeš kroz život ti u stvari ogadi tih 99%. I ja bi bio najsrećniji čovjek na svetu kada bi mogao da živim od muzike, a da niko ne zna ko sam.
tako to lepo. Može to stvar moje prirode, može stvar vaspitanja i mislim da je otud, možda sam ti malo opširnije odgovorio, ali mislim da je to razlog zbog čega mi ne pravimo skandale i ne postoji ništa u bendu. To je potpuno jedan skup mnogo dobrih prijatelja, sad smo već svi kumovi. To više nije ni prijateljstvo, to je više otišlo u... Mi smo bliži nego da smo rod. Tako da smo svi nekako živimo te porodične živote, klinci nam se druže, posećujemo se. A moji prijatelji van muzike su, jedan je taksista, drugi je, ne znam, jedan sedam kumova i niko nema veze s muzikom. Tako da ja sam srećan zbog toga. Ali opstajete? Pa guramo, ja sam jako zadovoljan mojim životom. Da nisam zadovoljan, verovatno bi nešto menjao. Možda bi ja pravio skandale da mi fali posla. Čak su pokušali jednom da te uvuku jedan skandal, je li tako? Jeste. Sa nekom fotografijom koja je posla je sve rasvetljeno, tako kažem. Jeste, i to je... To su bili ljudi oko mene na koje sam najviše ljut. Da. Je tako? Jeste. Ljuti na njih. Da, jeste. Da. Ali dobro, znaš šta je najbitnije ovako? Zato što potpuno se osjećam sa tobom, znam koliko si okej. Ne sam okej Ben, nego si okej ti. Pa kažem, znači, kada pokušaju da uvuku nekog ko tome stvarno ne pripada, jel se slažeš? Pa, znaš kako, Zoki, ti si u ovom poslu, mi smo kolege jako dugo, ti si čak i duže na sceni od mene i ti vrlo dobro znaš kako ovo sve funkcioniš. Ovo je posao kao i svaki drugi. Ja opet ponavljam, da fali posla, da nije to što sam ja mislio, da će biti ko zna čemu bi sve... Jasno, da. Možda bi i ja pravio to. Možda bi ja zvao neku koleginicu na kafu pa zvao paparaca da naslikam. Ja mislim da ne bi. Pa ne znam. Ja mislim da ne bi. Da je to stvar prirode, mentalnog sklopa, da ti to niko ne bi radio. Da, ali znaš kako? Kad dođeš u situaciju da sad kao živiš od toga, mnogi ljudi zavise od toga što radiš. I ne samo ti. Znaš, OK Band nije samo mi koji se slikamo. Gde su tonci, gde su tehničari, gde su vozači. Ljudi ne znaju, pre neko veče sam baš slušao jednog od kolega iz Granda koji priča. Mi idemo sa tri auta na svirke. To je ogromna mašinerija. Vučemo tonu opreme. I onda, znaš, kad kažeš nekom kao to košta toliko, pa kako, pa da, ali mi nosimo 70.000 eura sa sobom. Znaš, i to su sa stvari koje, sad, kada ti staviš na sto da desetine porodica živi od toga, onda imaš neku i obavezu da... A da li si baš zbog toga ponosan? Vrlo. Što je takva ekipa i što niste morali da podlegnete nekim prljavim stvarima, a da opstajete? Pa iskreno ti kažem, najponosniji sam na to što ćemo evo sad bezmalo proslaviti 20 godina kako smo zajedno. Malo li je. Što niko od tih momaka na čelu sa mnom nije se dohvatio nekih stvari koje su nam bile u izobilju. Naravno. Nikada. Naravno. Što smo nastavili se družimo sa prijateljima iz osnovne škole. Što naši rođendani izgledaju potpuno isto kao pre 20 godina, sa istim ljudima, sa istim prijateljima. I što, eto, guramo, imamo te normalne porodice, klinci imaju normalne škole, druže se. To je možda ono na što sam najponosniji. Pa i treba da budeš. Zato što je to definitivno teži zadatak, pa će kolega sad... Naravno da je teži zadatak za nekoga kao što sam ja, ko karijeru gradi isključivo na skandalima, to će biti vrlo težak zadatak, tako da u 2015. godini ja ću se i dalje skidati, pa ćemo vidjeti... Ne, ja bih te zamolila sad stvarno, pošto me toliko tvoj šešir nervira. Zašto šešir? I ti kažeš da si mnogo novca dobio za njega. Naravno. A ja nemam taj procenat. Možeš neki šlek da odradiš? Ajde, ovo je prilika, ja bih te zamolila. Kako je? Neći, ako nemam procenat kamera 19, neka on odradi neki šlek. Ukoliko je moguće u režiji, pošto sam ovako obučen... On je čak u ovom splitu. U slučaju, molim vas, pošto ovo ide uživo, da mi ispadne bradavica, stavite zvezdicu. Molim vas. Ili makar neku onako značku. Ajde, molim. Znači, toliko me njegov šešir nervira. Šta ako mu patim šešir? Pa, njemu je onda... Malo je klizav, ali... Ajde, makar 9 puta. 1, bravo, Nenade, bravo. Neka nosiš taj idiotski šešir, ali ti se nosiš sa sklekovima. Bravo, bravo, bravo. To je posvećenost. Šta reći, stvarno, to je posvećenost poslu. I ja bih da pitam nešto Jelenu. Jelena? Da. Dragani Mirković si uradila brojanicu za popularnost. Jesam. Seki Aleksić da se uda. Jesam. Da li možeš i meni to da uradiš? Da se udaš? Da se udaš?
Ne, ja imam jako veliku želju da postanem popularan. Boga mi, vidi se da si u kondiciji svaki čas. Ja bih da ga pozdravimo. Svako, veliki mi hvala. A još veću... I mene, izvini, sve u život. I potpuno normalno pitanje, onda ništa nisam uradio, jel? Ali, pazi, ti čak dok pričaš nisi zadikan. To je onih 10.000 evra o kojima smo pričali. Ne, ali samo oni koji nas gledaju, koji su sumljali u tebe i mislili da si nekako Lilihip, ti nisi. Znači, razrešili smo. Jeste. Dragani za popularnost, Seki da se uda. Ja hoću da budem popularan i hoću da se uda. Može. Šta tu treba da se sada tu uradi? Trebaš da dođeš, da nam daš tvoj datum, aha, vreme i mesto rođenja i da mi bacimo poglede, da vidimo šta aktiviraš šta i da ti smućkamo nešto i to je to. I to je to. I to je to. Znači, u 2015. godini da se udam i da postane popularan. Ma ne, ali kad se udaš, hoćeš i dalje raditi emisiju. Hoću. Da. Pa, na samom, ali na Bahamima. Šta? Ali na Bahamima. Pa, logično. Hoćeš pozvati nas? Ne. To je velika sreća. Ne, dobro, logično, da. Jelena, tvoje brojanice kupuju i vernici, ali isto tako kupuju i ateisti. Da. Kako si sad uspela da spojiš te dve stvari? Pa svi veruju u nešto, makar i u sebe. Tako da je to sasvim okej. Okay. Ne moraš da pripadaš nijednoj organizovanoj religiji da bi imao veru u nešto. U to ime, da nazdravimo. Dobro, ali uz tu borovnicu, možeš li da kažeš da ne bi bilo zablude, jer smo malo onako šejtanski to sve najavili. Znači, Jelena, ljubav, vera, nada. Da. Je jedna ozbiljna priča, realno. Jeste, tako? To je ozbiljna priča. To, ja sam pokrenula svoj brend pre... pojavio još malo po 10 godina. Izbrendirala sam i zaštitila sam i sve sam radila što treba i dobila sam blagoslove svih naših verskih zajednica. Mi imamo sada i program Neolitski naš koji pravimo od gline iz Obrenovca i svašta nešto, tako da svašta nešto radimo i ja uvek kažem ljudima kada se malo iznenade jer u radnji mogu da rađu i budističke brojanice i muslimanske brojanice i paganske brojanice i svašta nešto i kažem, ali ovo nije crkvena radnja, mislim ovde mi imamo za sve vere, što je sasvim okej. Okay. Dobro, ali shodno tome, s obzirom da, da sarađuješ, odnosno i neke svetske zvezde imaju tvoje brojanice, ja bih da Goran čuje, ali prethodno nam upokloni što ste si spremila. Evo. Hoćeš da kažeš što si spremila za svakog po jedan poklončić? Ali prvo za Gorana, ali je naš gost, mi smo nekako domaći. Naravno, ali vidi, to možda kad ti budeš davala, ali kod mene uvek dame imaju prednost ljubavi, tako da ću ja ipak tebi... Bože, kakav je ovo džentlmen, nije oficir, ali je džentlmen. Jeste Goran naš gost, ali ti si dama ljubavi. Da. Prelepo rečeno. Gorane, evo izvoli za tebe jedan poklončić, a Jelena će da kaže... Šta je to? Objasni Goranovu. Ja sam svima vam, dobro, to su nam, nisam znala Gorane, tvoj datum, vreme, mesto rođenja, tako smo napravili nešto što je neutralno, a opet muževno, opet onako elegantišan, ide Nova godina. Predivno tako je, da, stvarno jeste, predivno. Imaš ovaj privezak za ključeve i brojanicu i jedan mali ovaj privezak za mobilni sada, apropo Nove godine. A ove, Nenade, tebi smo prilično što ti se slažu s tvojoj zmajevu brojanicu koju već imaš, a Zorane smo darovali njenu prvu zmajevu brojanicu, jer zaboravili smo malo, jer svi smo mi zmajevi u duši. Da, zmajevi u duši, ali ja sam u takvom problemu da ako možeš još jedno tri zmaja da mi dodaš. Ne bili mi... Imamo puno zmajeva u radu. Znači, još dva zmaja ispred kolektive, ja bih zamolila. Tako da, jednog zmaja imam, još dva i Bog da me vidi. Izvolite na... Mislim da tebi neće pomoći ni zmajevi, ni ništa. Ni zmajevo gnezdo. Jo, zašto mi ne kažete da mi je ovo liki dekolte strašno? Čiji ono svatovi bez muzike. Ja širim dekolte, ne kolegirica. Čiji ono svatovi uplakani kolo vode. Neće ti pomoći zmajevi, ali će ti pomoći možda neke fotografije, režije. Možemo da pogledamo prvu fotografiju? Nije ljubav fotografija. Inače, samo da znaš, Goranja je dobar prijatelj sa Sašom Matićem. To ćemo kasnije. I ova fotografija, Jelena prokomentariši je. Pa dobro, imala sam tu 15-16 godina i bila sam imala... U toj fazi sam imala plavu kosu, inače sam imala i zelenu i sivu. Ali mačkasto. Pa dobro, mačkasto. To je tadilo tako. Jasno, ne, svako vreme ima svoje, da se razumemo, zato ja sam želela da obeležimo i to. Zato imam apsolutno razumevanje za moju decu, koji su isto tako onako vole da eksperimentišu svašta nešto. Ok, nisu čudo, jel? Svi su ovaj dizajneri, mladi budući, tako da ih ono puštam i imaju kod mene potpuno slobodu. Aha. Ovo sam ja izabrala. A znaš zašto, Gorane? Ovako, ja sam grobarka, rodila sam se u crno-belim pelenama. I stalno kažu, nikog tako nećeš da pustiš. Dule Savić ima tvoju brojanicu.
E, a ja imam običaj da privučem ljude, jer ja stalno, ja sam ranije govorila da se ja osjećam kao Dule Savić. Ja sam sama pred golom, ceo stadion navija Dule Savić i svi onako nešto očekuju od mene. Čak imaju u filmu Rane, ono, Dule Savić, to. U baš zanimljivom momentu, zar ne, Gorane? I, ove, i budem ja na nekoj ove TV emisiji i oni dovode goste za rođendan kao Duleta Savića. I sad pitaju nas, ovo, ja kažem, jao, toliko mi drago da se upoznam, ja stalno govorim da sam ja kao Dule Savić. I on sav srećan, jao, što je divno, tako da je divna dama navijaza za Zvezdu, kao, ma ne, ja navijam za Partizan. Rođeni diplomata, jako, ma ne, ja navijam za Partizan, kao što... Samo se ono, osjećam ove, simbiozu sa njim određeno, ove, tako da, ali ima Dule ove. On ima tvoju brojanicu. Ima nekoliko mojih brojanica, jesno. Da, a osim Duleta Savića, Tom Cruise-a takođe i Nenad Škundrić ima brojanicu, pa bi... i Tom Cruise, Nenad Škundrić i Steven Seagal. Seagal. Je li tako? Treća fotografija. Da. E, Goranče, ovo smo hteli onako idila, jel? Divno, da. Realno. Evo, baš upala. Lepa je. Jeste, super. Ova fotografija pre nego što dođu neke druge fotografije, da te razdražimo malo. Da te malo razdražimo. To ćemo da te sasječemo na kraju. Pa da te ne držimo puno neizvesnosti. Moram vam priznam, posle ovoga možete mi raditi što hoćete. Što hoćete, da. Ali ovo je stvarno idila, tu nema laži. Ovo je moj život, ovo je moje sve na svetu. Da, bravo. I definitivno odatle crpiš snagu, sigurno podršku, da, divno. Dobro, ti si to i zaslužio. E, sad da ga sasečemo sa nekom drugom fotografijom. Kratkodlaki zemunski ptičar. E, pa da, ovo je u stvari mesto gde ja provodim jedno 8 meseci godišnje, sigurno. Dobro. Ojan, moj stari čamac. Čamac? Ovo meni vuče na jahtu, ali dobro. Pa dobro, ovo je... Za malo čamac. E, ovo je jedno 8,5 metara je taj čamac. Jeste mala jahtica ta, ali... Mala jahtica. A vi ste što je skroman čovek. Ovo. Mala jahtica. Da. Ali ja sam zaljubljenik generalno u vodu, tako da je ovo mi jako draga slika. I malo se pobegne od svega, da? Da, i od buke i od... Svega. I tamo je lepo, družiš se sa ljudima koji imaju i 4 razreda osnovne škole, a družiš se i sa ljudima koji su doktori nauka. I onda svi mi zajedno napravimo neki riblji paprikaš i uživamo i šalimo se. I to je mnogo lepo, zaista. I bude okej. Pravo druženje, bez ikakve zadnje namere. Jasno, super. Eto, možemo i mi sa 4 razreda osnovne i sad idemo kod Gorana. Vidi, ja nisam završila ni drugi, ali dobro. Čuti, nije lepo da se kaže to. Potpisujem se palcem. Palcem, ja noktom. Ja ne znam gde ste u sliku. E vidi, znači mi dosta radimo. Svaka vam čast. Da, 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 dosta baš istražujemo, jer mi smo specijalni agenti i kad nas provale, ugasili smo. Tako da iskoristimo ove momente. U priliku da najavimo još neku fotografiju. Da, dok još trajemo, da. Dok još trajemo. Fotografija broj 9. Režija, znam da jedete, ali prebacite na sledeću fotku. Jao. Jao. Cool si ovde, a? Ovo je fotka... Slikanje za prvi album. Za prvi. Za prvi album. Znači, ovo je 99. godina. Baš ste okej. Da. 99. godina, da, posle NATO bombardovanja. Odmah. Tu negde, da. A dobro, jaka je. Baš je okej. Je, sad sam ozbiljen tu, da. Da, da. Nema tu šale, nema tu šale. Da. Sreća što nije duo vetar, inače ode. Mada sam, držao sam gitaru, možda bi me ovo, ja mislim da ovde nisam imao više od 75 kila. Da. Da. Jednom rečju stamen. Da. Poklon za ceo život. Ali stvarno, realno jeste poklon za ceo život. Znači, kada ti uradiš brojanicu, na osnovu datuma nečeg rođenja i uključujući koje kamenje čuva, ne čuje i slično. Radila sam još jednu emisiju na drugoj televiziji, pa ne bih da, ipak smo i ovo naša televizija. Mogu da ispričam jedan svoj slučaj, zato što je živa istina. Znači, brojanicu koju su mi ti napravila, evo je ovde, živa i zdrava, i zaista volim jako Gorski kristal. I ispostavilo se da me baš to negde čuva, 9. juna sam rođena, 1837. Bila sam na farmi u ovom realitiju i ta brojanica je potpuno ostala postojana kao klisurina. I onda sam bila na Limenovoj promociji, potpuno opuštena, puno dragih ljudi, svirka, sve onako božanstveno. I dešava se sledeća stvar da meni brojanica, ali to je zaista živa istina, evo je Limen i Zlata Petrović koja je bila s nama i neki ljudi te večeri, ona je bukvalno eksplodirala.
Znači, kao svi su mislili da se neki pucanj dogodio. I ja sam rekla, Jelena, zašto, kako je moguće da mi eksplodira nešto? Bila sam na farmi izložena raznoraznim iznogudima, nazovimo to tako, a da ovdje gde sam opuštena i okej, jel, kao se to dogodi, tamo očekuješ nebolju, ovdje si opušten i onda te ona negde čuva. Tako da zaista to ne podcenjujem, najiskrenije to mislim. I to jeste poklon za ceo život nekome koga voliš, je li tako? Jeste, jeste. Trudimo se da, znači, svakome kogod dođe i kogod želi, bez obzira da su sasvim obični ljudi, veoma skromni ljudi, VVIP, svetske zvezde, da im zaista svima izađemo u susret na isti način. Tako da, kod mene je onako, ja mu dođem kao Jelena Mao Tse Dung. Svi su isti kod mene, gotovo. Dobro, tako i treba, realno. Naravno. Naravno. Steven Seagal. Eto, i njega sam privukla. I koga još od stranih zvezda ja bih voljela da pomenem? Svašta sam. Jer ti to nećeš reći, pa bih ja da istaknu. Neću, pa od Shade do Stinga, do Johnny Deppa, Spandau Ballet, sa njim smo čak išli posle i pili i zezali se, oni su i poručivali. Imamo čak fotografije. Billy Idol, ne znam, mislim, više ja prosto i ne slikam, ono, truba mi, ono, kosim se bez veze da slikam. Dobro, onda moram ti priznati, posle Nenada Škundrić koji nosi tvoju brojanicu, šta dalje uopšte, da li postoji želja, da li postoji dalje, posle njega, čemu? Gubiš smisao, bilo kome da daš. Ko ti je želja da ti mi to prizovemo? U zadnje vreme mi iskače na sve strane Keanu Reeves. To znači da bi trebalo i Keanu-a da nekako privučemo. Možda će snima neki film ovdje ili nešto, ne znam se. Pa postoje Beograd. Boga mi sve više dolaze u Beograd na snimanje. Da, ima to, da, ima to svoju priču, da. Jer tako sam i za Stevena Seagala, jer napravila sam bila budističke brijanice. Sada razmišljam koji bi bio dobar frajer koji bi mogao da ponese budističke brijanice. I pada mi napravila Steven Seagal, on je onako najkrupniji, mogući. I pritom, kaskaderi ne postoje, on to sve radi sam. Jeste. I tako ja... Čuo sam i sa ženama. Motam tu ideju u glavi kako ja da dokap do Stevena Seagala, mislim iz Beograda naravno. I dolazi moj drugar Uki Certić, koji je inače kaskader, i kaže, jeco, snimam film sa Stevenom Seagalom. Ja pa, bingo, sad si moj. I ja sam upriličila lep poklon za Stevena Seagala i napisala sam unutra i priču o kalmicima i da je prvi budistički hram u Evropi bio zapravo u Beogradu u Malom Mokrom Lugu i celu njihovu genezu, kako su došli, kako su bili, gde je dolazila njihova princeza i šteta što je on bio potpuno oduševljen. I šteta što mi to ne promovišemo, jer mi smo jedna veoma nacija koja onako prihvata sve i veoma smo širokogrudi, mi nismo ksenofobični. Mi smo jedan fin narod. Lep narod. Dobar narod. Jelena i Gorane, u ovoj emisiji postoji jedna rubrika koja se zove Reci ako smeš. Ukratko ću samo da objasnim u čemu se radi. Postavljam po dva pitanja i tebi i Jeleni. Imate pravo da ne odgovorite na jedno pitanje. Ukoliko ne odgovorite na oba, možete da se pokupite i da odete iz ove emisije. Pošteno. Mada je realno na kraju emisije. Pošteno, da. Zato uvek to radimo na kraju, da ako i odješ da nije neka šteta. Idu reklame i to bi bilo. I to je to. Pa, rubrika nek se zove bolje da nisi ni dolazi. E, da. Jer dane uvek imaju prednost, ali ovaj put, zato što je rubrika Reci ako smeš, daćemo prednost Goranu. Dobro. I ovo prvo pitanje koje ja hoću da postavim, evo ga. Gorane, da li vam je duet sa Sinanom Sakićem uopšte bio potreban u karijeri? Duet sa Sinanom Sakićem bio moja lična želja. I što se tiče samog poslovnog uspeha, ništa ja tu specijalno nisam očekivao, mi imamo potpuno dva sveta publike. A moja lična želja, ja dok sam svirao rock muziku, Sinan Sakić je bio jedan od ljudi koji smo mi kao klinci puštali po žurkama, pored Tome, pored Vesna Zmijanac. I nemam pojme, Sinan je neko koga sam ja slušao par puta za stolom ovako i retko ko me tako fascinirao. To je čovjek nenormalne emocije. A muzika je emocija. Sad mi možemo pričati o stilu muzike, možemo pričati o ukusima, to je nepresušna tema. Ali mene lično užasno intrigiraju ljudi koji nose to nešto u sebi. A reci mi, je li bilo oni koji su ti rekli šta ti to treba? Da, kako da ne. Pa bilo je i njemu koji su rekli, znaš, pogotovo on ima, ja sam bio, mi smo bili gosti na njegovim koncertima velikim, ne znam, u Bosni, ne, to nije publika, to je sekta, oni njega obožavaju.
To je, sinan se, znaš ono, bila je to fora kao Bog na nebu, sina na zemlji. I ti kad vidiš sve te ljude, čak su se sekli ljudi po njegovim koncertima i tako, to on ima specifičnu publiku. I njemu su govorili, šta će ti pa ovi, to oni su. Jer mi smo za njegovu publiku Party Breakers. Mi smo alternativa, totalno. Tako je. Ali to je bila moja lična želja i kad sam čak rekao momci iz benda, oni su bili oduševljeni. I sinanu, kad sam pustio tu pesmu, on je zaplakao kod mene u studiju. A zaista. I to mi je jedna lepa uspomena. Meni je žao što ta pesma nije otišla daleko, ali mislim da smo mi nespremni izašli na festival, jer on je doputovo iz Indije. I recimo, doputovo je danas u 4 popodne, sutra da ne bi festival. Mi smo potpuno nespremni otišli na festival. Goran, u svakom slučaju ostaješ do kraja sa nama, jer si odgovorio. Bravo, znaš šta, možda i čudan spoj. Pa mene to intrigira. Prihvate ili ne prihvate, ima i toga. Pa zamisli sad, ima ovih bendova jako puno. I sad zamisli sad kao ja i Džaje za Madeus sa njima, ili ja i Sali iz Tropika, ili ne znam, ili Bok iz Lexington. Mislim, to radimo isti posao. Meni je ovo bilo interesantno. Jasno. Čovjek koji potpuno nešto drugačije radi. Da, ja poštujem i volim tu kontru. Što da me? Pa šta je muzika, mislim, šta? I emocija. Dobro, ukusi su u svakom slučaju različite. Upravo tako. Ja recimo više volim da vas slušam kao OK band i meni je to sasvim dovoljno, ja, znaš. Da, ali je jako dobra ta kontra, iskreno rečeno. Jesam, kažem se, ako ima pravo, neko može da se ne sviđa, zašto mora svakom da se sviđa? To je, muzika je, ako ti ne možeš da eksperimentišeš, da se igraš, onda šta je? Mnogo si dosadan. Sve ovo. Sam sebi, da ne idemo dalje, baš tako. Jelena? Da. Kaznila si gej populaciju nakon što su na reklamne zastavice stavili slogan koji si ti zaštitila. Također, rekla si da je njihov cilj bio da isprovociraju crkvu, na kraju su isprovocirali tebe. Šta se dešava sa tom pričom i da li je još neko neovlašćeno koristio tvoj slogan? Ovdje je samo pitanje zaštite autorskih prava. Ako sam ja neke tri reči zaštitila i promovisala i uložila svoju energiju i emocije, mislim, svako ko je kreativan će razumeti ovo što sada govorim. Znači, bez obzira, igrom slučaja desilo se da su to bili organizatori gej parade koji su dali sebi za pravo da nazovu gej parada Ljubav, Vera, Nada. E sad, ja sam ih što direktno, što indirektno molila samo da prestanu da to koriste, jer su meni napravili milion jedan drugi problem. Lično, apsolutno, ja sam odrasla u Njujorku, ja sam išla na gej parade prema što je 90% njih uopšte znao da su gej. Tako da i ja zapošljam ljude koji su iz LGBT-a i dan danas i juče i preključe i kad god hoćete. Znači, nije uopšte stvar u nečoj seksualnosti. Volite se, živite, radite kako god hoćete, a prosto nemojte da lažete i da kradete, to je totalno not cool. Ima ih koliko god hoćeš, prosto na njima su se polomila koplja i ima ih koliko god hoćeš da uzimaju Ljubav, Vera, Nada, jer smatruju da je to okej. Ima turska serija koja se uopšte ne zove Ljubav, Vera, Nada, nego se zove, ne znam, Ein Gok Sok, što znači mesto, nebo, ljubav. Čak su oni preveli na engleski Love in the Sky, a onda je neko bio kreativan i rekao, o, to mi nije zanimljivo, aj bolje Ljubav, Vera, Nada. Mislim, kad odeš u agenciju i kažeš, ja bih volao da mi izbrendiraš nešto moje, da mi osmišli slogan, to košta između 5 i 10 hiljada evra. Zna se koliko to zadovoljstvo košta. A samo uzeti i nemati apsolutno nikakve konsekvence prosto nije okej. Nije okej prema bilo kome koji osmislio bilo šta. Prosto ovde se radi o meni, ali dobro, ti si na sudu dobila, ja bih dobila. Ja sam na sudu samo dobila, ja sam samo dobila satisfakciju, jer u ovoj zemlji nisi za... Malo li je? Pa dobila sam satisfakciju da su morali da objave ovaj presudu i ništa više. I to je neki 30.000 dinara, što je po zakonu, koliko je po zakonu su smatrali da je koštao taj spor. Taj spor je koštao mnogo više. Mnogi su mi otkazali ugovore zbog toga, bez obzira što sam ja njih ubeđivao. Veća šteta nego korist. Stravična je šteta. Mislim, da ne ulazim sad u neke detalje koje se mnogim neće dopasti, ali je šteta bila enormna. Mislim, prosto u nekakvim normalnim okolima. Pa imaš onog dečka koji je napravio Dolce & Gabbana i dobio je ko tužbu ko vrata Dolce & Gabbane. Ali to je Dolce & Gabbana kad tuži nekog klinca, a kada je Jelena tuži nekog koja je pa makar bio i organizator gej parade, to treba 2 godine, pa milion jedna opstrukcija, pa ludilo i na kraju šta? Ništa. Jeco, deprimirat ćeš Zoranu i mene, mi kad bi radili svoj posao, mi ne bi bili ovde. Gorane, kratko ćemo samo, pošto imamo još ova dva pitanja, da li si ikada imao neku nepristojnu ponudu? Jesam. I što da ne kažeš? Više nekada. Jesam.
I Jelena... Izvini, šta je nepristojno? Da. Nek si rekao da... Ali čekaj, jasne. Kako se ti tu... Dobro, snađeš sad, ali je pitanje čekaj, moje... Čekaj, za neke nepristojne ponuda da ti je startuje žena, za neke da je startuje muškarac, da dobiješ određeni novac i za to neku uslugu. Svako mi je nešto drugo nepristojno. Bilo je svega, da. Pazi, da. To su bile takve ponude da su čak prelazile u pristojne. Onda bolje reći... Prelazile u pristojne! Jel si odbio neku ponudu da ovaj, promenim pitanje? O, Miki, pa čak su prelazile u pristojne, Gorane, ja te obožavam. Čak su prelazile u pristojne, ovo je odgovor nedelje. Jelena, da li ti je neka javna ličnost ostala dužna novac za brojanice koje si uradila za nju ili bilo što drugo? Jednodavno obećanje. Pa da i ne, ali to mi je novogodišnja rezolucija da nema više ništa na Veresiju. Niks Veresija. Eto, ostali ste u studiju, ja se zahvaljujem i Goranu i Jeleni. Hvala vama. Postaj se Dore Bjelice, niko nam nije otišao iz studija. Da. Dobro, ali pitanje dana. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Angela, Angela, frizerski studio, frizerski salon, Angela, Angela. Drage dame, da li želite da izgledate kao dive? Muškarci, želite li da vas primete dame? Angela, Angela, frizerski studio. Sky Sky. Restoran sa najlepšim pogledom na Beograd. Vrhunska usluga i muzički doživljaj za pamćenje. Sky, Sky, Sremska 3, 9. sprat. Nebo je granica. Gorane, snimali ste novu pesmu, tako? Jesmo, da. Koja se zove? Koja se zove Dobro mi je. Dobro mi je, nisam te slučajno pitala, zato što vi otvarate sezonu novu 2015. I zaista želimo da bude dobro našim gledaocima. Hvala. Baš je dobra ta poruka, dobro mi je. Dobro mi je, da. Aj za promenu, da. Stalno nešto patimo, baš smo tužni. Jeste, dobro da. Mi je pesma mog sigurno najvećeg prijatelja sa strade, Saše Matića. Mm-hmm. On je napravio tu pesmu i kad me nazvao, meni to čak bilo više za njega nego za nas. Aha. Meni je hitična pesma odmah bila na prvo slušanje. Čak sam njemu rekao, Sale, što bi mi ovo pevali, ti ćeš to im razvaliti. Ma, brate, razvalio ti ili ja, sve jedno. Tako. Što je lepo. Kako nije, Sale, jasne. Velik lik. Da. I uglavnom, mi smo to snimili i naš drug Miloš Smiljanić Žuće iz Valjeva je napisao tekst. I onako, to je jedna od pesama koje će biti na albumu koje nisam radio i onako koja će mi biti draga kao da sam je radio. Da, mudro zboriš. Pritom svirali ste mnogim, kako da kažem, javnim ličnostima, razne tako svečanosti i dobro, to uvek bude dobro. Sigurno vam je lepo kad vas angažuju javno, da baš vi uveličate tu varijantu. Kako ne? Mislim, Tijana Dapčević kad se udavala, moja sestra, da ste svirali... I Tijani smo svirali. Da. Jako puno ima fudbalera, košarkaša, te generacije.
Dejan Stanković, Mihajlović, Kežman, mislim da ih sad ne pominjem. Jedan je Kežman. Ovaj, dobro, nisu loši ni ova prva dvojica. Okej, nego ja sam pristrasna. Pa dobro. Otvoreno pristrasna, dobro. Ovaj, čak mislim da, ali dobro. Dobro, i šta? Ovaj, super su oni svi momci. Naravno, nego mogu da budem pristrasna, to zvolim. Ovaj, pa to su uvek bile jako lepe svirke, a zaista ja. Pa i lepo je kad te pozovu, odnosno kad vas pozovu. Ono što je, kako da ti kažem, interesantno, što bih ja stvarno želala da vam okej bude ova 2015. godina. Hvala ti. Jer vi ste stvarno toliko divni momci, toliko je retko, kako da kažem, da se funkcioniše bez skandala i bez te neke loše priče, tako da vam želim da vam bude sve okej tri puta. Hvala ti puno. Eto, od srca. Zaista, da. Pre nego što zapevamo na samom kraju, pošto mi volimo urbano svaku emisiju da završimo i onda neki narodnjak nas ponese, pošto smo se približili samom kraju, kratko samo Jelena, ja kada sam došao kod tebe, video sam ovu žabu. I do tad sam mislio da se žaba koristi u prostorijama kako bi donela novac. Međutim, ja sam saznao da postoji žabe za seks. E sad mi samo objasni koje su žabe za seks, a koje su žabe za novac. To je stvari ista žaba. Ista žaba donosi i novac i seks. Yes. Upa, to je idealno. A, čoveče! Jedna ista žaba i jedno i drugo. Yes. Pa mi smo uspeli u životu. A da li ti tu, da niko ne čuje sada, recimo uvezi sam sa nekom devojkom. Dobro. I sve idealno funkcioniše, zaista se lepo slažemo i ona mi pere i kuva sve, ali seks nikakav. Jel postoji nešto da ti smulješ neku brojnicu da je podignemo malo, da to nekako... Može, naravno. Čekaj, njega ili nju? Nju, bre, me, ja se dižem stalno. Nego devojku. Kako reklama? Znači, može? Može. Pa ja sam spašen. Pa ne, ja ti čestitam iz kolektiva. Ko vam da zaista snimatelji, režija, Ivana, znači... Jelena je rekla da će da te digne. Ako ti se učinilo da nešto ne funkcioniše, to je... To si ti kriva, tako ima ja mic na tu temu. Da, postoji ona stara, sve je u ženskim rukama. U ženskim rukama, nek si rekao, kako je ovo dobar kraj emisije, bravo. Nešto u rukama, nešto i u... Gorane, koju pesmu voliš da zapevaš, a da je narodnjak? Pre toga, znači zapamti šta si pitao, Gorane, razmisli. Ja bih želela da se obratim gledalištu. U jednoj emisiji bio nam je gost Vladimir Savić. Vidjet ćete o kome je reč. U pitanju je samo odbrana Srbije. Pozdravio je Slađanu i Zorana Radivojevića. Iz mesta Stragari, pored Trstenika. Mi smo to isekli u montaži. Ta duševna patnja koja je naneta tim ljudima, što su oni očekivali da to bude, nije bilo... Jes, a nije išlo. Nema reči. Nema teksta, nema pjesme. Sad da bi... Ne, znači još jedan put, znači... Zoranu i Slađani Radivojević iz mesta Stragari, pored Trstenika, se izvinjamo što u toj emisiji nije išlo. Svim čarapanima se izvinjavamo. I ni dalje. Da videli koliko nam je teško, mi ćemo u to ime zapevati. Nije ljubav fotografija. To smo pevali hiljadu puta, čovjek treba da izabere. Pa nego, Saša Matić druži se za Gorana. Ma pusti, reklamiramo Sašu Matića, nekako da nam dođe. Koju pesmu voliš da naručiš u kafani da ti mi zapevamo i ti da nam pomogneš tamo? Ja jako puno volim tamburaše. Dobro. Volim tamburaše, volim Zvonka Bogdana dosta. Tamburaše, ime joj je Jelena. Recimo, to je dobro. Volim Stani malo kafanski sviraču. Inače, malo ljudi zna da je to Bora Čorba pisao. Stvarno je to pisao Bora? Jeste. To je velika pesma, to je Bora pisao, da. Bora je pisao za bend Spomenare. Zamijem. Ja sam to skoro čuo, da. Tako da to je... Hoćeš da zapevaš nešto, mi da prekratiti malo samo pošto. Nešto. Stvarno si okej. Stani malo kafanski sviraču, stani malo i ne sviraj više. Nek odmore tvoje stare kosti, s kolegama podeli bakšiše, i tako dalje. Bravo, bravo, Gorače! Hvala, Gorane! Hvala Jelena! Vidimo se i ponovo sljedeće. Pa ne moramo zapevati, znaš što se to dobro... Evo banke, cigane moj, cigane moj... A što tu? Ne mogu, ja sam grobarka. Pa koju ćemo, koju ćemo? Šta lupetaš? Prođi sa mnom kroz crveno. Šta lupaš, bre, stalno si? Crveno obuci, nek zluti na radost. Nećemo tu. Šta ćemo? Pazi ovu. Skini tu haljinu, baci tu haljinu, tu na vome ramenu, anđelu. Ćao, ne više. A može i ova? Ne može, kraj. Ne, ja bih vas zamolila, evo žaba je tu.
tu je seks, tu je novac, tu je ljudima sve obezbeđeno. A, što ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim taj seks. Bro, je li to ta pesma? Ništa. Ljubavi moja tugo, ti što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su boli, kad se voli, kad se voli. Hvala vam, divni ste bili. Hvala. Ćao, Rezniš, Jelena. Ćao, čao. Ide i repriza.